više ovde. Je bilo lažno. Je bilo pozorište za gledaoce. Kako je moguće? Da, jeste pozorište. Pa kako? Fuj. Kako? Pa može biti pozorište? Pa naravno da ne. Ja sam rekao. Kada ste mi rekli kako nisi, ja sam jednim delom se odvajao, drugim delom sam se vraćao u odnos. Dok se nisam sam povezao. Jedna stvar. Čovjek mi postavljao limune za embrione. Limune mi stavljao majicu koja mi je i dalje u garderoberu u kojoj sam išla na van tjelesnu oplodnju. Mi ostavljao mi na krevetu da me podsjeti na nešto što je za mene bilo najtraumatičnije smradino jedna obična. Nije. Nije bilo. Ne. Kako sam ja to proživljavala sve? Jesi pričao kako sam sebi stavljala injekciju u stomak? Da, da mi je bilo žao. Bilo ti žao. Pa kako sam kažeš, nisi bio srećan? Kada me je pitala o čemu razmišljaš, nešto nisi srećan. U tom trenutku su meni razne stvari prolazile kroz glavu. Ja nisam rekao da ja nisam, ja sam bio srećan. Ali mi je milion toga stvari prolazile kroz glavu. Ti si rekao da si bio nesrećan. Zato što u tom trenutku je to ozbiljna stvar koja se dešava baš sa ovakvom osobom. Ivana, ovaj čovjek je... Ovaj čovjek se molio Bogu. Posle toga... Ovaj čovjek je klanjao... Neću reći 24 sata, manje od 24 sata je klanjao i molio se Bogu da se to ostvari. I da uspijemo sa tim da to bude iz prvog puta. I ti ćeš meni sad... Nijet mi nije bio čist. Što se tiče toga. Što se sprda sa tim. A da, ali ja znam što smo mi gledali, Dene, gledali smo te ovdje gledaoci, zadovoljili su te. Toliko su se uživjeli u tvoj problem što si ti ostao bez nje, što niste ostvarili dete. Ja to nisam mogao da shvatim. Ali, s jedne strane... Pokušavao sam da razumem, s druge strane sam sebi punio, davao snage. Kada sam sebi dao snagu da se izdignem iznad svega... Živi bili vidjeli pa kad Aleksandra da li uđe u novi reality ili napolju, ispriča mnoge sad. Ja ti sad kažem, Aleksandra, bez i malo da te nešto mrzim ili ne znam nija šta, pazi koliko ćeš biti iskrena prema ovom čovjeku. Vrlo dobro pazi koje ćeš stvari da mu pričaš, jer on tebi neće pričati ništa o sebi. A ti pazi koliko se otvaraš za svoju majku, za svoju sestru, za svoj život ili bilo šta drugo. Vrlo dobro pazi, jer ja sam prema ovom čovjeku bila otvorena, evo kako sada prolazim. Da se kompletna priča prebacuje, laže, dodaje, nadodaje i govori da nije bio srećan i ostale stvari. A vrlo dobro znaš koliko je kao šatro patio za mnom jer sam bila ne znam nija kakva i štedio me kao svojih ovdje uvred. Da komentara i ne znam nija čega. A nakon svega sa Filipom me ponovo prihvatio da budem njegova djevojka, dok mu brat njegov nije došao i rekao, brate, pao si napolju nisko, znaš, ponovo te ljudi pljuju. Onda ispade da je zbog fanova radio. Naravno, naravno. Naravno. Pitam. Ko pa šta je mene opravilo ovde? Šta raskid mene? Ja sam mogu da, ne ja, pričam ja u ime gledalca, mogu da mislim da sumnjam u ovu vezu, jer možda to tako treba. Da se opereš, lupam, ja sad pitam te. Kada sam se prvi, kada je krenulo sve da se dešava, ja sam stojio ovdje i branio, iako sam u podsvesti negde duboko znao šta se dešava i bio sam svega svestan i negde sam zato dopuštao da se dešavaju neke stvari, kada su me pitali što to ne presječeš ili ovo ili ono, negde nije mi se dalo da ja tu više se petljam. Imao sam svoju jednu reakciju kad sam polio, posle toga ona iskoristila i vidio sam šta se dešava. Stvar koja je bila, je uvek je bila, jedna strana mi je negde govorila da sve što se dešava, odnos naš kao odnos, nije ispravno. Ali ti nikad nisi pokazao da si mislio da je to reći. Ja sam pokazao kada sam rekao 13. januara, kada sam se pukao u glavu, to je bio trenutak. Posle toga sam napravio sam sebi sliku koja mi je dala snagu da izađe mi svega toga. Ma ti sad opet prebačeš, pričao si malo prije, da kad smo završili sa van tjelesnom oplodnjom, da si sjedio na klupi, da sam ti ja rekla nešto nisi srećan, da si ti rekao nisi bio srećan. To me je sad šokiralo isto. To nema veze sa realitijem, nego sa životom našim, kakav realitij. Sa životom našim, da. Zato što su bile rasprave pre toga. Ona zna kakve smo mi sve rasprave imali u tom stanu koji smo uzimali, kakva su sve dešavanja bila, kakve šizofrenije imala, šta je radila. Ja sam i u Sarajevu iz tog stana izlazio. Nisam išao da jedem, zato što je bilo problema. Molim. Bila je non-stop nadrkana, nezadovoljna. Ivana, ja sam tad primala hormone, znaš ti što... Ma nije na tebe uticao ni jedan hormon tada. Molim. Ne laži, ne laži. Imala si ti druge probleme tada.
Uopšte mi nije pojenta da pričam. Ne okreći sad priču. Sram te bilo koliko ti nisko udaraš. Pa nije ni čudo što ti ovdje ljudi... Nije ni čudo što se meni u trećoj sezoni Želdac prevrne kad ovaj čovjek ustane da nominuje nekog. Ti si jedno dno dna... Hvala. Sa kojim sam ja provela toliko godina misleći kao što je moja porodica vjerovatno mislila u tim trenucima dok je i moj otac ti poslao šta je poslao, da si ti najbolji čovjek, da si ti neko ko nema zamjenu, da si ne znam savršenstvo bez mane. Ti sa ovim iznošenjem svojim posljednja tri dana si meni pokazao da si sa mnom živio lažno jer ti je bilo dobro, jer si to sve koristio i negdje planirao da ti se desi sve ovo što sada radiš i misliš da se s ovim uzdižiš. Što sam planirao da me prevariš? Pa što ako sam loša? Što? Trebao si molit Boga? Ne, ja pa zar te nisam varala ja i prije? Sam uvek pa ja te varala i u braku, ja, što je problem? Ja o ljubavi našoj neću više da pričam. Jesam te varala i u braku? Ta ljubav je prošla. Ma nemoj, ma nemoj. Pa nemoj da uskačeš sam sebi usta. Ja ne uskačem. Evo sad upravo rekao sam ja znao da, si, da ćeš ti mene prevariti. Pa ja te varala u braku. Pa da, bile su priče koje sad sumnjaš. A bile su priče! A u koje sumnjaš? Pa nije sumnjaš! Da, u bazenu! Tvrdio si! Irma udarila Ninu prnju! Irma udarila Nina prnju! Posle je Irma rekla... Ne Irma, Bože! Irma je rekla... Nina rekla da smo mi bliski! Da ste imali seks u tajnoj sobi! U četvorti isto da si imala... Ko je to rekao? Da se dešavale stvari! Ma nije to žena rekla! Nije rekla, nemoj da lažeš! Da je Silvana rekla određene stvari zato što Irma bila dobro sobi. Evo ni Silvanu stvari, jo koga... Ti si sa mladenom i radila šta si radila. Ima... Da, tad se ti udarila, tad se ljubila s njim. Posle toga... Lažeš, Đukelo! Posle toga... Lažeš, gotov si! Ima bila su dešavanja koje sam rekao da su bila... Samo pazi koliko si iskrena, ja ti kažem. Vrlo dobro pripaz. Posle toga, da. I nju ću da usrati. I nju ću usrati. I to sam joj rekao. Koga ćeš istirati? Aleksandru. Šta ćeš ti istirati? Usraću je. Usraćeš u nju. Pa da, ti to planiraš. Da se držite za ruke, hoće da si istirati. Da, ti to planiraš. Ne, izljubi se ti sa nekim drugim. Ti to planiraš da uradiš djevojci. Ti to planiraš. Ti nemaš o njoj dobro mišljenje. Ti nemaš o njoj dobro mišljenje. Nemaš. Što ne izbriča? Ajde. A što je onda s njom, Dalila? Ako nema dobro mišljenje. Koliko puta je raskinuo sa njom do sad? Jel mu ta djevojka prilazila se pomiri sa njom? Jel on njoj prilazi? Može ona ne, ona je njemu prilazila. Ne, ja sam sve čula iz priča ovdje da djevojka kaže ja njemu svaki put priđem posle raskina. Je to tako, da. Aleksandra? Pa, to je Aleksandra Ivana, rekla. Nekada je bilo trenutaka stvarno kad mahom ja njemu prilazim, ali prilazio i on meni kada...